Thank you.
Ali ona, on je autentičan. Kog titor je, ja? Da. Znaš. Nego kažete meni, ja ovo... Jevi, ja ću da budem na tom snimku kako ja tebi držim piksel da ti je to sa cigaretom. Da, ova dvojica sa cigaretom, što? A mikro... Što ima veze, mi smo u domaćem. Nalazimo se u ateljeu našeg maestra slikara Dragana Ilića Divoga. Ispred nas je jedna od tri ploče, nešto novo, oslikano, ne znamo o čemu se radi. Pa, ovo ja sada imam narudžbinu, pa se osjećam veoma dobro kao što su se nekad verovatno osjećali slikari kada su radili slike po narudžbini i uspevali manje ili više kako koji kako kada da naprave ono što oni žele, a da ispoštuju i želju naručioca. Danas su slikari malo razmaženi, pa kažu da im je to atak na integritet, neku autonomnost i tako dalje. Međutim, za mene je to sjajan izazov, jer je daleko veći izazov, naravno, zadovoljiti i svoj afinitet i afinitet naručioca, nego li raditi samo ono šta čovjek u tom trenutku poželi. A ovo je za mene nešto novo, jer je to oslikavanje jednog trpezarijskog stola iz tri ploče na kojoj se nalazi pet slika, ova centralna, koja mi je zanimljiva, jer prvi put u životu radim sliku koja se gleda sa dve strane, pošto će biti jeli, u horizontalnom položaju. I savladao sam, znači, taj strah od toga što mi sada gornji prizor pada na dole i sve vreme utiče na mene dok radim ovaj, jeli, onda posle okrenem ploču i tako dalje, pa sam to morao da proveravam u horizontali i tako dalje. Pa sam onda malo proučio kako su ljudi rešavali tavanice koje se, jeli, tako gledaju, recimo, Tijepolo, to može da je sasvim u krug, Delacroix, nešto radio tako, Dali pravio čak nadrealizam neki, tako. Ali tako kažem, to je za mene nešto novo, ali ja i inače, i kada mi niko na to ne tera, stalno tražim da radim nešto novo. I sam, znaš, dole sam ti predlagao, aj sa slikamo neke bubice, kako šetaju to, da, ajde, slikamo neki krater. Jedno možemo, kada budemo radili ovako trpezarijski sto, da naslikamo u stvari površinu vode i da gledamo ribe od ozgo, kako dole promiču. Biće prilika. Biće prilika, da. Ovo je svakako delikatan posao zato što znamo kroz vekove da je oslikavanje nameštaja, da su to radili zaista provereni i veliki majstori kičice. Otkud sada, Dragane, da se kod nas pojavi nešto što je lepo, što ostaje vekovima o budućim generacijama, ti bez straha savladao tehniku. Znači, ima i kod nas ljudi koji sada poručuju nešto gde je, moramo da kažemo, Evropa već stala, a mi hrabro ulazimo i idemo korak ispred nje. Pa, kao i ostalim stvarima, mislim da je ljudima postalo dosadno ono što ih već malo okružuje i na što su se navikli. Dosada je jedan od snažnih i ponajsnažnijih pokretača. Znači, je li to ovako šire shvaćeno? Dosadilo je ljudima cela ta dekonstrukcija sveta, umetnosti, bilo čega i po predviđanjima nekih učenih glava, trebalo bi da 21. vek bude opet u tom nekom stalnom kruženju. Vraćanju bude opet vek, vraćanje jeste nekoj tradiciji i tako dalje. E sada, naravno, to treba povezati sa još jednom stvari, a to je
ne može se slikati, komponovati ili raditi bilo šta bez nekoga ko za tim žudi, znači ima potrebu. Prvo treba da postoji potreba kod nekoga da izvestan predmet ili pojava postoji, a onda će se već javiti ljudi koji to mogu da urade. Ponekad se desi, ja, znaš, takve neke slučaje, ovaj, da i ne postoji baš previše potreba za nečim, barem se ne ispoljava i ne pokazuje, dok neka kreativna glava iz svog kreativnog ludila prvo ne napravi nešto da bi ljudi shvatili da im to treba. E, ovaj, nije čudno, u raznim epohama su se rađali fenomenalni muzičari, rađali fenomenalni slikari. Zašto? Zato što je postala potreba za muzikom na dvorovima, za slikama i tako dalje. Onda su se pojavljivali ljudi koji će da tu potrebu zadovolje. Ove, e sada, ja volim što je meni pripalo i zapalo da se o ovome okušam i smatram da, znači, u tom vraćanju nekom tradicionalizmu i tako dalje, da će ljudi biti sve hrabriji da pokažu šta u stvari vole. Znači, bio je teror jedno vreme institucionalizovanog načina mišljenja. Znači, izvesne glave saopšte šta je tog trenutka vrednost i onda ostali, kao u priče o carevom novom modelu, jeli, ne smiju da kažu nešto drugo da ne bi ispali smešni, dok se iskreni, normalni ljudi, ovaj, to mene suprotstave kao one dete u priči, i kasnije oslobode i drugi da mogu da kaže šta žele. Za realistično slikarstvo i za tradicionalne vrednosti i u zanatstvu i u izradi nameštaja i u muzici i u bilo čemu. Znači, potrebno je danas malo hrabrosti, ali dolazi vreme kada će to biti, jeli, opet jedno vreme sasvim normalna stvar. Ko zna šta nas opet kasnije u tom stalnom nekom ciklusu, kruženju očekuje. Ja mogu samo da ti kažem ono što ja znam kao autor te trpezarije, znači gde treba da se odrade duborezi, drvenarija, to je sve nešto u stilu Luja 16. Da će to biti sigurno jedan autentičan komad koji ne postoji u ovoj zemlji, a u svetu možda nekad odrađen, ali jako redak. Ti hrabar, imaš podršku, nisi slučajno izabran da ovo radiš, želimo ti sve najlepše. I puno ovakvih slika, enterijera koji će krasiti hramove, kuće po Beogradu, po Jugoslaviji, a verujem da neće puno vremena proći kada ćemo imati prilike i svetu da se pokažemo da nismo koja tkuda, nego da smo ovde boravili, bili i da imamo šta ostaviti. Hvala ti. Najbolje mi da ti poželim isto što i ti meni. Hvala ti, Dragane. Thank you.
2003. Tada je bilo aktualno samo na dešavanje u Hrvatskoj i tako dalje. I ceo svet se okrenuo protiv nas. Ja sam bio revoltiran, napravio sam nekoliko slika na tu temu, Tihe obnovitelje, još neke, ovo se zove Reč dve o slobodi. U drugom planu, znači, je Kip slobode, koji sam ja totalno promenio, znači on nije onako ponosan, agresivan, nije od metala, nego od kamena, taj kamen je, je li počeo da propada. Ona ne stoji onako agresivno, ne drži onu baklju uzdignutu, nego je sela da se odmori, baklja joj stoji na pubisu, kamena haljina joj se zadigla i čovek, njoj treba remont, popravka, čovek koji to radi, koji na neki način restaurira, gleda među noge i smeje se. Znači, ja sam je predstavio kao kurvu slobodu, jer za nekog ima, za nekog nema. Ona je naslonjena na stenu stilizovanog falusnog oblika. Znači, to je u drugom planu o slobodi. A u prvom planu, znači ispred nje, sve govori o tome kako se to na nas odnosi, kako veze sa nama ima. Znači, ovo je Jugoslavija u kojoj sam ja rođen i koju uvek tako doživljam i dalje po navici. Tamo gde je Beograd i Srbija, tamo je znak stop, stop za hleb. U isto vreme to je spomenik komunizmu, Srpi Čekić na ovoj nahjerenoj nadgrobnoj ploči. Stepenice kojima smo išli u svetlu budućnost ne vode u stvari nikuda i na njima je samo uklesan ideološki znak na koji smo naišli na kraju krajeva. Svuda okolo tog nekog rastinja koje je tek počelo je ovo kamenje koje ga zatvara, ali polako počinje to rastinje da nadrasta svoje okruženje i tu situaciju, pa je to onaj optimistički ovako malo element u slici. I to je tako moj neki način kako sam ja sa sobom raspravio o tom pojmu slobode u to vreme. Čudesnu moć da svetlom ispuni noć velinom osmeha svog razgolitu. On ljubav svakome da i vrata otvara svak, ko stari voljeni drug uvek je on. Beograde, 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 Beograde,
na ušću dveju reka ispod Avale. Beograde, Beograde, lepotica u belom pozidnji. Beograde, Beograde, ti srce svoje nesebično daruješ. Beograde, Beograde, i uteku u tebi nađem svi. Za tebe ko da stojim vreme, ti živiš srce uvek mlad, mlad, oho, oho. Beograde, Beograde, ti uvek imaš nasmejane ulice. Beograde, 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 sa nama i u nama živiš ti.